Ćao ljudi, ja sam Amar i danas ćemo igrati jednu ekstra ekstra igricu koja se zove Geometry Dash. Joj, si neko neki speaker sa Face TV-a. I ćao ljudi, dobrodošli še na moj novi klip. Znači danas igramo ljudi moj Geometry Dash i idemo danas da vidimo da li ćemo moći ovo da probamo, ali tako. Danas igramo Geometry Dash. Ovo je jedna vrsta rage igrice, tako da ćemo probati da ovo prođemo. Ako ne prođemo, sino, ima da polemimo sve, ali najprije toga, znači imamo tri uslova, pol uslova, nebitno. Prvo znači da se napijemo vode. Druga, znači sino da se spremimo, ili tako. I treća, znači kliknemo play i odmah ćemo krenuti sa krenuti naravno. Znači krenut ćemo sa ovaj... base after base, da vidimo šta si, sami sine ovdje možemo da uradimo. Okej, okay. Pa dobro, idemo za polako, za sad idemo dobro. Okej, okay. Ovo je zajebano. Polako sine, polako Amare. Polako, pa oj sine, što pro... Dobro, nećemo se nervirati. Lagano, brate moj, ali doći oni teški level, pa ćete vidjeti onda. Nemoj mi se zabagat, jeboli te pečajz. Opa. Okej. Polako. Haj dobro, i ovi su nekako lagan. Al brate moj, oni drugi. Ne, to... Joj, kak se nikako ne mogu skoncentrisati lijepo. Ja uvijek pricnem ono tamo, a... Je, bože dragi. Vidiš ovako. I ovi si nekako lagan, vidite, znači ovo prolazim lake šale. Ali kad dođemo tamo pred kraj, pa to sine niješ prvo da će ovi. Okej, sine, mogao sam on za asfalt, ko ništa. Viš, okej, ovo sam skonto. Okej, oj, mogli bi mi ovo i prijeći. Okej, ovi crni, ne, ovo teško. Okej, polako. Dobro, ovo smo znači prošli već. Al sine, onaj crni, nemaš proći da se ćabi. Evo viš, kakav mi ovaj miš baže zafati, vidi. Joj, vidi ovi gore špicasti. Ovo će biti, znači kad budemo igrali sljedeći level, tu će biti mnogo treno teško. Joj, ovi špicasti su najgori sine, ovo je teško da si bog, dragi. Vidiš, ovo, opa, to sine, ma vidiš, derem ovo lake šale, šta ti je bolaj. Vidiš, ma šta derem, ja bavim će počeš stalo ovo. Vidiš, joj, ba... A da li sam realan, ej, na početku failam odmah, pa to sine može samo ja mogu to. Znači sine, samo ja mogu. Okej, to polako. Aj sine, što mi brza ovo nešto, opa, to je to, da li ćemo, ne tu jebolite, čao, vidi me sine što lebdim, isto kada sam pijan materijem, oj, sad sam mogu upast, niš lakše, znači, bio, ne, ajo, kak se, Smirano. A sine, imam dvo klikaš, radi sam čovjek. Ne, to ne treba, viš ovo, ma ne, to je, nemoj na tepi. Aha, joj. A viš čovjeka. Okej, vidi, sad mi nešto i baguje, joj, bože, dobro. Idemo polako, to sine, mama, prolazi ovo, ništa lakše, vidiš ti. Vidiš ti, ko sine, ko rami zmaj busov. Vidiš, nema, to piči 60. Okej, ovdje lagano, znači, ovo je PUSIŠ MU! Oj, ne, vidiš, 22 fejla. Bog te stvorio. Vidi ovo. I ovo, vidimo. Opa, mati. Aj, pa da li si realno? Joj,
aj ovo i nekako prođemo. Ti dođeš ovdje da moš proći, bote. Nemoš ti proći, nemoš. Da li ću ja to uspjet? Daj. Oh my god. God, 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 god. Ja, sine, više ne mogu. Znači, ja više ne mogu. To je bilo to što se tiče ovoga klipa, nadam se da vam se svidio. Ako želite još ovakvih klipova, ostavite like, sub, comment, ostavite komentar, ostavite sub, ostavite like na strancu, ostavite na Bože. Znaš, i ono, uživajte mi. I to je bilo to.